pravo vreme za goste, kao što smo u najavi rekli, danas nam je sportski četvrtak i danas su sa nama rukometaši iz rukometnog kluba Vranje 1957. Ja ću im poželjeti dobrodošlicu. Prvo ću poželjeti dobrodošlicu Milošu Iliću. Dobar dan, je li tako? Rano si ustao. Da, pored tebe je Miloš Aleksić. Dobar dan. Zdravo tebi. Petar Draškić. Dobar dan. Zdravo tebi. I Vladana Rizanović. Dobar dan. Najmlađi. Da. Kako ste, momci, danas? Evo, pa, dobro. Juče smo odradili trening malo jači, pošto se nas čeka utakmica u subotu. Da. Pa evo. Vi ste u Super B ligi, to je druga liga. Srbije, zvanično. Da, dobro. Kažite mi sada, šta vam predstoji, za koje utakmice se pripremate? Pa, iskreno, pripremamo se sada za subotu, dolazi Dubočica iz Leskovca, veoma jak protivnik, znamo se dugo, igrali smo zajedno po nekim klubovima, znamo se i to je veoma teško. Da li vas nekako uhvati neka, da kažemo, panika, trema, pošto znate da je protivnik jak? Naravno, pošto bez treme ne bi bilo sporta, znači samo treba da je malo... A to je pozitivna, da pozitivna trema. Da. Na čemu najviše radite? Koja je tehnika u pitanju? Da vam je tu nekako možda nešto sporno ili da ste imali neke propuste do sada kroz prethodnih utakmica, sagledali ste verovatno? A ne, mi imamo određen sistem igre, tako da sada trenutno radimo na napadu. Odbranu smo usavršili koliko toliko smo imali vremena, znači bitno je, trenera se uče samo da delamo kao celina, kao jedna celina, da smo svi zajedno i uprava sad. Naravno, ekipni sport u stvari zahteva mnogo tolerancije, mnogo razumevanja između igrača i dosta... Mnogo kompromisa da vidimo ko kome šta odgovara, da vidimo da li to možemo da uradimo. I... Jel se osjeća ta sloga i taj, da kažemo, to jedinstvo u ekipi? Naravno, od prvog dana svi smo se upoznali, s nekima smo se već znali i suština našeg rukometa je prvo jedinstvo, drugarstvo, pa tek posle, verujte mi, ko trenira rukomet ne igra to za novac, zato što ne može se zaraditi na njega, već čisto igramo da zadovoljamo sebe. Da. U timu niste svi iz Vranja, ti si iz... Ja sam iz Beograda. Iz Beograda, da. Kako si se uklopio? Polično, svi su me prihvatili na pravi način i nemam primedbe. Koliko dugo si već u timu? 2 meseca, ili tako? 2,5 meseca, od avgusta. Se naviku na naš mentalitet, mi smo malo drugačiji od vas Beograđana. Pa jesam, pravo da kažem, da, vrlo, vrlo drugačiji. Dobro, ti se sviđa? Svi, grad, hrana, društvo? Sve, sve. Ljudi nemam primedbe, da. Dobro. Vratit ćemo se opet poslije na ovu temu, ali da kažemo da je Miloš kružni napadač ili jednom reču univerzalni igrač. Igraš sve u stvari u timu i ti si i diplomirani profesor fizičkog vaspitanja i instruktor za obuku vozača. Da. Svaki čas čuli smo da si upisao sad si na master. Da, imam još jedan ispit da završim. Imam jedan težak ispit naučno-istraživački rad koji trenutno nemam vremena da spremim, a ako ga ne spremim... Dobro, to je zbog ovih utakmica i ovih obaveza u timu. Kako sve ovo tebi, kako sve to uklapaš, vreme, organizacija, mnogo bitno, jel da? Pa mnogo jednostavno ako radiš ono što voliš, iskreno. Znači, bitno je da si srećan i da radiš samo ono što voliš i naći ćeš vremena za sve, bukvalno. A šta je tu na lestvici da se više voli? Šta je prevaglo, rukomet ili eto tvoja profesija možda? Tu su povezani, ti si sve je to sportista, ne možeš da voliš jedno manje, jedno više. Znači, bukvalno... Ali si trenutno privržen više rukometu zbog utakmice, da, da. Treniram još od 5. razreda, tako da. Kad su svi u komšiluku i u društvu krenuli, tako da evo i dan danas nestajem sa tim, svakog dana treniram, tako. A šta te privuklo baš da treniraš rukomet? Šta je to što je privaglo da presudiš, pa, jednostavno da budeš rukometaš? Jako... kao profesor sporta volim bukvalno sve sportove, ali mi je nekako rukomet najdraži zato što je kao najsavremeniji, najviše je kompleksni, previše je složen i to mi se sviđa kod njega. Da li je dosta gruba igra, možemo da kažemo? Pa sad kad navikneš. Jel tako? Dobro, navikli ste vi sve i na padove, u vežbani ste, to tu nema, ali možemo da kažemo da za razliku od odbojke, košarke, nekako je dinamičnija igra rukomet, jel da? Jeste,
dinamičnija, kompaktnija, kompleksnija, brža i jednostavno zato i volimo. Što da. Mora, posle svake utakmice dva dana ne znamo gde smo, zato što smo dali svoj maksimum i to je lepo osjećaj kad si strošiš onako svoju energiju. Koliko do sada imaš najviše postignutih golova do sada u karijeri? Nisi brojao, ne znaš, a? Ne znam, ja sam kružni napadač, moj zadatak je da obezbedim ostalim igračima da postižu golove. Da. Ako se desi situacija da dajem maksimum, to je retkost. Sad sam dao u Mokroj Gori, ja mislim, 13 golova i to je za ovu ligu mnogo, kao za kružnog napadača, ja mislim da će retko to da se desi opet. Pa možda, to se ne zna, polako, vremenom ćemo se i čuti i pokazat ćemo i dalje i predstavit ćeš nam tvoj rad u svakom slučaju. A evo sada pitamo malo i Miloš, jednog Miloša. Ti si student prava inače, ali igraš rukomet koliko dugo? Pa od trećeg raza treniram rukomet, poslednjih par godina igram u prvom timu i ono, baš mi je drago zbog toga. Dobro, svaki dan. Ti si na levo krilo, je li tako? Da. Na toj si poziciji. Na poziciji levo krilo. Kako ti je, mislim, jel imaš ti dosta, dobro, sada imaš obaveza koji ispita, već je počela ispitna godina, ali kako sve to uskladiš da imaš slobodnog vremena i za rukomet i za izlaske i ovde si student, inače, pa kao što ti je malo lakša. Kao što je moj prijatelj i saigrač rekao, ono što se voli uvijek se nađe vremena za to. Bitna je dobra organizacija. Da, bitna je dobra organizacija. Odem na predavanja, završim to, vratim se kući, odmorim par sati i onda idem na trening. Već sam uigran, si već sam uigran u tome, duži niz godina je trening isti termin i onda znam da odvojim vreme tačno koliko mi treba i onda nema problema. Pošto voliš sport, šta je to što je presudilo kod tebe da se baviš eto rukometom, a ne nekim drugim sportom? Pa iskreno da vam kažem, od malih nogu sam bio, pratio sam utakmice, rukometne utakmice i onda me privukla ta dinamika igre, video sam neke igrače, upoznao sam neke igrače, još kao dosta mlađi. I onda sam se sa drugom dogovorio, otprilike to tako bilo, da odemo jednog dana, tačnije od 1. septembra, da krenemo da treniramo. I onda krenuli smo tad i do dan danas i ja i on treniramo i dan danas. Dobro, koliko nedeljno imate treninga? Svaki dan po koliko? Svaki dan po jedan, dok u pripremnim periodama dešava se da imamo i po dva treninga dana. A vremenski koliko je dug trening? Pa sat i po vremena. A to dovoljno? Pa jeste. A nekad možda i nije, a? Pa nekad nam baš i nije. Sve zavisi za koju su utakmicu pripremati i kakav je protiv. Da. Šta očekuješ ti? Čekaš pobedu, verovatno. Pa naravno, optimista sam što se toga tiče. Naravno, mi svaku utakmicu idemo na pobedu, da li je to bila utakmica ovde kod kuće ili u gostima. Maksimalno se trudimo da svaku utakmicu dobijemo. Utakmica se igra kod nas, tako na našem terenu. I to je možda, ne možda, nego je veća odgovornost pred svojom publikom. Veća odgovornost je pred svojom publikom, ali je takođe i olakšanje, jer ipak je to domaći teren. Kući smo i onda je to, da kažem, olakšavajuća okolnost. Jeste, dobro, Dubočica kao Dubočica, rekli smo da je jak. Jeste, oni su dosta. Šta je dosta to što, na primjer, izvini što te prekidam, što njih izdvaja od njihova igra od vaše? Jel imaju nešto oni što možda ima neku bolju tehniku? Bože, su jedino duže igrali. Duže su igrali, oni su, hteo sam da kažem da su igrana ekipa dosta. Poznaju se baš međusobno, dosta dugo igraju zajedno. Dok smo mi dosta mlađa ekipa i u principu poznajemo se, ali ne toliko. Naprimjer, Petar, on je skoro došao, kao što je rekao, 2,5 meseca, njega baš i ne znam, dok Miloša poznajem malo duže, ali opet sve to funkcioniše, da kažem, ok, za sada. Vidjet ćemo iz utakmice, utakmicu igramo sve bolje, nadamo se sve boljim rezultatima. Naravno, ta sloga što smo rekli, jedinstvo i međusobno tolerisanje, poštovanje, kao što si rekao, Miloše, kompromis između igrača je jako bitan. To na terenu ne bi trebalo da se primeti nikakav jaz između vas, je li tako? Se desi nekad da se malo nešto, da neko nekom zamerite zbog nekog propusta u utakmici ili? Pa dešava se, ali to je uglavnom neke retke situacije i to je uglavnom u žaru borbe, da ja njemu kažem, ej, mogu si da uradiš ovo ili ono, da. Ili on meni, ili nebitno. Uglavnom, malo da kažem, stari igrači od
lično od mene, tipa iskusni, Miloš, da, i iskusni, oni nam uglavnom ukažu neke stvari, možda si treba ovako nešto da radiš ili nešto drugo, uglavnom to ništa nije zlonamerno. Nije zlonamerno, a i svaka kritika treba da se prihvati. Da. Bilo dobra, pozitivna ili negativna, to sportista, pravi profesionalac, ne bi trebao nikako da uzima k srcu, što kažem, jel tako? Miloš tu najiskusniji, on će to da kaže i verujem da daješ savete mnogo mlađima. Pa da ne, ja obožavam decu, tako da još one su sad neki pogon taj, pokušavam da ih, kako kao moj životni cilj, da ih izvede na pravi put. Da. Pokušavam da im ukažem na te sitnice koje mogu mnogo da im znače. Jednostavno, ispravimo te greške i na treningu i u toku igre i već postavimo homogena grupa, da znamo šta radimo. Ja malo više se derem na ostale zato što pogrešimo nešto što je jednostavno, ali bit će bolje. Ja se nadam se da neće biti takvih grešaka sad u subotu, zato što je baš težak protivnik. Mislim, težak u psihičkom nivou, zato što znaju šta mi radimo i mi znamo šta oni igraju, tako da biće veoma teška utakmica, iskreno lepa za gledanje, zato što moramo dati sigurno 200% da bi pobedili, zato što je stvarno, kad se dve ekipe znaju, onda je to baš lep rukomet, a pritom nama veoma naporno. Još ste na domaćem terenu, dodatno otežavajuća okolnost da se pred našom publikom nekako opravdate, što u najboljem svetlu da se pokažete kako možete, da? Pa, ja vam želim pobedu u svakom slučaju. Pa naravno, mi prošlog kola smo isto u gostima lepo igrali, čak do 45. minuta smo vodili bukvalno od prvog minuta, ali posle premor, jednostavno nedovoljno rotacije neke. Oni su pobedili rezultatom 31-27. Bukvalno. Dobro, to nije neka velika razlika, ali sasvim dobro. A mi na poluvremenu smo bili vodili 3 razlike, u jednom momentu 7, ali eto, ipak gostujući teren tamo i onda smo poklekli zadnjih 10 minuta. Nadam se da će se neće desiti sad u subotu, a ipak domaći teren. Dobro, eto, imali ste jednu grešku koju ste zapamtili, evo tako, pred kraj utakmice i onda vodite računa da se to ne ponovi. Životno iskustvo. Što kažem. Ajde, Petar, još malo da pitamo. Ti koliko dugo treniraš rukomet inače? Pa treniram od svoje 8. godine. Znači nekih... Sada trenutno, pored rukometa, mislim pa okupacija ti je rukomet. Ne baviš uglavnom, se neki trenutno. Da, sada si usmeren si ka rukometu. Da. Još uvijek si u fazi adaptacije u našem gradu. Rekao si da ti je lepo i prijatno. Ima li nešto što ti može da nekako tu, da se negde ne uklapaš? Pa ne, u suštini svi momci su skoro mojih godina. Da, lepo su me prihvatili i dobri su momci, stvarno. Stvarno nemam zamerke. A svuda se pronalazim, pravo da vam kažem. To je taj stil života. Ono. Kako ti se sviđaju izlasci? Verovatno ste izlazili, pa, vi ste vodili se. Pa fanje, kafići i to. Pa i jesmo, ono, živ grad. A devojke? Pa dobro. Su lepe, a? Pa je. Kažu za vranjake da su lepe devojke. Ove, dobro, želim i tebi puno sreće i utakmici koja prestoji svima i da se što duže zadržiš u Vranju, eto. Hvala. Ajmo i Vladan, on je najmlađi, ostavili smo ga nekako za kraj. Vladane, koliko dugo treniraš rukomet? Rekao si mi pa, od... Ovo je peta godina. Četvrtog, petog razreda. Dobro, šta je kod tebe presudilo eto, da se lučiš za rukomet, pa, što ti je i tata sportista? Da, pa naravno da je tata presudio. Da. Dok je bio trener i sad, stvarno svaku utakmicu sam gledao, nisam propuštao. Jednog dana sam otišao na trening, pokušao, svidjelo mi se i ostao da trenira. Pronašao si se nekako u svemu tome. Da. I, dobro, velika je pomoć roditelja, to i podrška i saveti, to ti mnogo znači, jel tako? Da. Dobro, ti igraš, šta smo rekli, srednji bek i levo krilo, je li tako? Inače si druga godina srednje škole ekonomske. Kako sada učenje i pa, kako si uklopio sve to? Kao što su moji saigrači rekli, ako se nešto stvarno voli, uvijek se nađe vremena za sve. Dobro, lepo si sve to uklopio. Ovaj, je li ima nekada da odsustvuješ iz škole, a da se nastavi, to jest profesori malo pobune zbog? Pa, naravno da se desi to, ali... Redovno. Redovno. Malo češće.
Ali dobro, ali to je sve opravdano, ako su lepi i dobri rezultati, neće niko zameriti, naravno. Dobro, i tebi želim puno sreće u predstojećoj utakmici, kao i celom vašem timu, da budete složni i da dođete ovde kod nas opet u studiju sa pobjedom i da proslavimo nekako, eto, zajedno. Hvala i vama. Puno sreće. Mi se vidimo nakon kratke muzičke pauze i onda očekujemo još jedne goste u studiju.